šta je bitno u ovom periodu istaći? Sad smo negde kada se završila vakcinacija protiv gripa sezonskom vakcinom i da rezimiramo pred pojavu epidemije gripa, odnosno sezonskog javljanja gripa. Vakcinacija je završena neverovatno brzo, već sredinom novembra meseca, utrošene su sve doze vakcine. Ono što je važno da smo mi na nivou okruga obuhvat, odnosno 100% utrošili sve vakcine i da sada već u ovom periodu, iako dođu te količine vakcina, još uvek može da se vakciniše populacija, dok znamo, maltene do sredine januara, s obzirom da se sezonski javlja epidemijski grip u tom nekom periodu i da se vakcinacija još uvek može da sprovede ukoliko budu stigle te količine vakcina.